Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Pojavila se nezvanična informacija da je Jagmur Juksel istrčala iz stana Bariše Bakteša. Kako izvori su govorili za turske portale, nezvanično, Bariš Bakteš iznajmio je stan negde u blizini gde se snima serija Osveta kako bi provodio to vreme sa Jagmur Juksel. U jednoj od njihovih svađa Jagmur je istrčala iz tog stana u suzama. Inače, izvori koji su se našli tu na licu mesta nezvanično su komentarisali za turske portale, pa tako su otkrili da Bariš Bakteš navodno se često viđa sa Jagmur Juksel i da provode vreme van seta jako često, da ima tu i mnogo svađa, mnogo rasprava i da Jagmur ne može da podnese to što Bariš ne otkrije svojoj supruzi da ima i viđanja sa njom. Bariš ima brak i u braku je sa suprugom sa kojom je, kažu neki, jako srećan. Neki će reći da je nesrećan, ali se u svemu Jagmur Juksel ne može da podnese to što Bariš ima i paralelnu vezu i ne želi da to tako traje i da je možda vreme da se odluči, govorili su izvori za turske portale, nezvanično. Jagmur Juksel i Bariš Bakteš su u seriji Osveta, a uskoro bi trebalo da počne snimanje treće sezone, s obzirom da serija jako mnogo gledana, pogotovo na balkanskim područjima, i javnost je mnogo zavolela i Jagmur Juksel i Bariš Bakteša. Jagmur navodno mnogo je tužna zbog svega onoga što se dešava sa Bariš Baktešom i želi da on napokon odluči da li želi da bude sa njom ili još uvek sa svojom suprugom.